Dobroveče. Moj večerašnji gost je profesor doktor Miomir Korać. Profesore, dobroveče. Dobroveče. Evo, za one koji vas ne znaju, ali mislim da je takvih malo, vi ste rukovodilac projekta Viminacium i ne znam da li ćemo uspeti za ovih 60-ak minuta da obradimo sve što je tema Viminacijuma, o kojoj se donekle i zna. Bih voleo zaista da se onako malo detaljnije posvetimo nečemu što čime možemo da se pohvalimo. I evo, za početak bih samo krenuo od vaše neke biografije, jer mi je zanimljivo kako ste se vi odlučili da se baš bavite arheologijom? Odlučio sam se, ne mogu da kažem, ili mogu da kažem, na nesreću svojih roditelja. Dobro. Znate, oni su mi spremali za doktora. Uh-huh. Znate, i onda ja dobro dete, petice i sve to što ide uz dobro dete. I pravac onda na medicinu. Da, i onda su očekivali da ću to da upišem. Međutim, njihove želje se nisu baš mnogo podudarali sa mojim i otišao sam na arheologiju. Ali šta vas je privuklo toliko? Pa ne mogu da kažem. Znate, u izgradnji nekog deteta možda su krivi i sami roditelji, uh-huh, nesvesno. Uh-huh. Jel, ako dete vodite da gleda neke spomenike, odvodite ga recimo, ne znam, u Dečane da za gospojinu silaziš dole ispod grobnice, pa onda ideš na neka druga mesta ga vodiš, onda možda usađuješ u detetu nešto što ono pamti. I možda kad dođe taj trenutak, a očito da nigde nisam išao da se edukujem u medicinskom smislu, osim želje roditelja, eto mene na arheologiji. A kad ste upisali taj fakultet, jer ispunio sva vaša očekivanja, ono što ste saznali od tadašnjih vaših profesora, uopšte tema i nauka kojom se arheologija bavi, jer to bilo to što, kako ste vi zamišljali? Znate, ja sam imao neverovatne profesore, profesora Srejovića, profesora Gavelu, profesora Garašanina, Aleksandrinu Cvrmanović. Znači, to su sve bili neverovatni profesori. I ne možete da ostanete ravnodušni, njihova predavanja, to je predstavljalo nešto da ovako poluotvorenih usta slušate to. Ali ja moram da priznam da sam od prvog dana kad sam došao, jel, u dodir s arheologijom, želeo sam da budem istraživač. Baš istraživač, ne ništa drugo, ne ni da ostanem negde na fakultetu ili ovako, nego baš da budem istraživač i da radim u institutu. I onda moj prvi taj deo je bio da sam otišao u Muzej grada Beograda i kucam tamo na vrata, dobar dan. Dobar dan, kolega je tamo sedeo. Ja rekao, Peto, ja sam upisao arheologiju, prosto bi, ako ima nešto, se pomaže. I on meni kaže, idi tamo u drugu sobu i imaš tamo, uzmi dve sveske sa Staudingerovom zbirkom, jel? I uporedi mi, molim te, on radio tad jednu knjigu, uporedi mi te brojeve sa predmetom koji je na policama. I sad ja pipam te predmete. Ostvarenje sna. Pipam, prvi put vidim to. To je za mene bilo... Pa kad me pozvao na arheološko iskopavanje, pa ja nisam mogao te večeri da spavam. Možete da se setite vaš prvi odlazak na teren? Upravo to. Uveče ko psu, zažarilo mi se ovako, nos mi se zažario, kad će to da svane, da krenem na Kalemegdanu. On je tu radio. Eto da ga pomenemo, Dragan Bojović, sjajni arheolog jedan. I... Eto, to su moji prvi dodiri. I od tad je... Kad se jednom zaljubite, znate, onda ta zaljubenost prešla u neku ljubav, jel, još veću stepenicu. Ostvario mi se san da posle studiranja upišem, odem odmah u arheološki institut. I sad to je onda, među svim tim veličinama ste u jednom institutu koji su... A sve sjajni, sjajni istraživači. Šta je po vama nešto, kako biste mogli da definišete, šta je to što nas zapravo arheologija uči? Jer imam utisak da za mnoge društvene nauke i laike sada da zaustavimo na ulici, da pitamo, oni bi znali da nam negde približno definišu, ali
hoću da čujem zato od vas. Arheologija je dosta specifična, nije toliko popularna ovde kod nas. U poslednjih možda nekoliko godina jeste prevashodno i zbog vašeg rada i zbog onoga što ste vi govorili u medijima, ali kako biste vi definisali šta je to što nas arheologija uči? Dakle, i nas učili, arheologija je jedna pomoćna istorijska disciplina koja pomaže istoriji da bolje sagleda, ali interesantno kod arheologije što ona u stvari ima pristup takozvanom izvornom kodu. Znači, tu nema neke zamagljenosti koju nam neka možda istorijski sled događa ili način koji neko opisuje pa je otišao u nekom drugom pravcu. Arheologija ima taj pristup i ona u stvari, iako je pomoćna, često istoriju odlači na drugu stranu. I ono što nas arheologija uči, to je da u stvari probamo da sagledamo tog, i današnja arheologija ide u tom pravcu, ne samo da istražite te predmete, da ih iskopate, pa onda stavite u muzejsku vitrinu, pa dečica to gledaju. Ne, sve danas je sve više taj jedan drugi deo, a to je neka, ako mogu da kažem, nadgradnja, gde u stvari vi rekonstruišete tu sliku iz prošlosti. Da vidite baš kako je taj čovek živeo. I to je dosta komplikovano. Zato se arheologija u posljednjih nekoliko decenija obratila i metodama prirodnih nauka da probaju svi zajedno to da sagledaju. I da vidimo, jer dosta je, znate, svaki čovek je na neki način poseban. Svako ima neku svoju tu žal za nečim ili za koga je izgubio, ako ga je izgubio, recimo, u nekim okolnostima. I to sad vi kad otvorite jedan grob, treba da iščitate te predmete koje on ostavio iza njega. Šta one znače? To se kao govorimo o nekom kontekstu nalaza. Šta taj predmet, osim toga što je tu, šta je predstavljao za pokojnika, šta je predstavljao za one koji su ostali iza njega? Kako to je meni uvek fascinantno bilo. Kako ste uspevali da upravo to, dakle, od ljudi koji de facto ne govore kada ih pronađete, dakle, od stvari, predmeta koji ne govore, uspete da saznate šta je tu nekada bilo? Eto, mislim da je najpopularniji u široj nekoj javnosti su, ne znam, egipatske piramide, ali kada govorimo o egipatskom jeziku, dakle, niko nije mogao da dođe da kaže ovaj hieroglif znači to i to. Kako se uopšte savremen čovek upušta u tu bitku da sazna i kako uspeva da sazna šta je pisao i radio neko pre nekoliko hiljada godina? Dakle, danas u timu jednom, jel, koju organizujete kad hoćete da istražite neki prostor. Prva stvar što treba da uradite je da okupite tim različitih profila, matematičare, elektroinženjere, čak oni koji se bave satelitskom navigacijom, daljinskom detekcijom, da oni sagledaju taj prostor i pre nego što vi uopšte krenete da radite. Dakle, da vidite šta vas čeka u dubini zemlje u nekom generalnom ili globalnom smislu. Onda kad dođu iskopavanja i dođu svi ti piramide, grobnice, gradovi, objekti, onda opet tu dolaze još neki stručnjaci koji sagledavaju, recimo, mogu da vide od čega je, recimo, neki pokojnik bolovao. Onda antropolozi mogu da utvrde, osim tih banalnih stvari, godište, pol i tako dalje, mogu čak da utvrde danas čitav niz stvari. Još pre 50 godina je mogla da utvrdi krvna grupa. Danas možete da utvrdite raznorazne. Mi smo radili sa institutom u Minhenu. Radili smo, to je njihov antropološki državni institut, radili smo recimo stroncijum analize. I onda na osnovu stroncijuma mogli smo da odradimo odakle ko došao. Jer stroncijum je jedan od onih elemenata koji se taloži u našim kostima i zubima od biljne i životinske hrane koju jedemo. I sad na svakom delu planete je različit. I onda vi možete tvrditi šta god hoćete da ste došli, ne znam odakle, jel? A u stvari vi kad izračunate stronciju možete da vidite odakle je došao. Dakle, na osnovu, recimo evo da iznesem jedan interesantan detalj, jedan sarkofag smo našli unutra. Jedan stariji muškarac od 60 godine i jedna
ženska osoba oko 20 i nešto. I recimo, na osnovu svega kostiju i svih tih elemenata, utvrdili smo da on ništa sem kašike nije dizao. Znači, ne vide se ta trošnost njegovog organizma na kostima. Znači, toliko to ima elemenata koji ostavljaju danas istraživačima kad se udruže raznim analizama da uspiju nešto da dešifruju. Jer to je ideja da vi vidite kako je nekad neko živeo, znate, a to je važno zbog toga da biste tu projektovanu prošlost je projektovali u budućnosti, da ne ponavljate neke greške. I ja moram da vam kažem da je čovjek iz prošlosti možda na neki način i bolji od nas. A to me zanima, u kom smislu bolji? Pa recimo, evo sad su skoro bili izašli neki elementi nekih istraživača koji su recimo utvrdili za taj preistorijski period. Recimo su ljudi u preistoriji radili da bi preživeli samo 2 sata dnevno. Koliko vi i ja danas radimo, je vrlo interesantan podatak, ostavilo bi od okolica. Ostavilo od onoga čime volite se bavite, do seksualne aktivnosti ili već ne znam šta vam je na pameti. Dakle, vidite koliko je taj preistorijski čovek bio slobodan. To danas sve manje možemo da kažemo. Da, mi se ovde sada u savremenom društvu borimo za to slobodno vreme. Tako je, mislim. Borimo se za sopstvenu slobodu, za slobodu društva i kao takvog, i osvajamo je, kako kažu. A oni su, evo po ovome što kažete, zapravo imali i to smatrali normalnim životom. Tako je. Dakle, šta treba učiti od njega? Obično ljudi greše i kaže preistorijski čovek, ta je neobrazovan. Da, da, glup. Jeste, glup. I bolje što je izumro ovaj otprilike. Ima tu arheologija, vas uči nekoliko stvari. Prvo, nema glupih naroda. Aha. Da biste opstali na nekom prostoru, bilo da je on u nekom ledenim krajima ili u pustinskim ili bilo gde umerenim klimatskim, vi morate da budete jako pametni. Jer to je tako da ta, pogotovo zavaži za preistorijskog čoveka. Pa evo, krenite recimo da budete 3 dana u šumi, jel? Pa ćete vidjeti kakav je taj način. Da četvrtog ne bi bilo. Jeste, kakav je to način preživljavanja. Dakle, on je jako pametan. I on ima čitav niz stvari od kojih mi treba da naučimo i svi krugovi se na neki način zatvaraju. Tako da, valjda je cilj da što više ima slobodnog vremena, da možeš da se posvetiš svojim razonodama i aktivnostima. Ono što je, recimo, do neolita, recimo, do pre par hiljada godina, pre naše ere, da nema toliko ratova i svi stvari. Znači, uči vas arheologija da nije bitna toliko teritorija. Ovo sad je postalo, to je sada u savremenom svetu vrlo bitno pitanje. Pa, dakle, teritorije, to ograničavanje, počevo od sobstvenog stana pa idemo do države. Arheologija vas prvo stvar uči da nije bitno uopšte teritorija koju držite. Važno je da sačuvate materijalne i ljudske resurse. I onda ste 50 godina veći, posle 100 godina 200 manji, zavisi to od raznoraznih okolnosti i demografskih i svih drugih. Ali ako sačuvate materijalne ljudske resurse, onda ćete i opstati. Mereno ljudskim životom, vašim i mojim, bez obzira na anti-aging koji je u modi, svejedno to je to 70, 80, 100 godina. Jel? Znači, mereno našim merilima, ali mereno arheološkim vremenom, mereno istorijskim vremenom, upravo vam nam to pokazuje. I sada se vratimo na ono što sam pomenuo na početku, a to je viminacijum. Ajde za početak onim gledalcima koji nisu ni čuli za viminacijum, nekako najprostije objasnimo gde je on, gde se nalazi i šta predstavlja. Dakle, nekih 100 kilometara od Beograda, u blizini Požarevca, uz ataru sela Stari Kostolac, nalazi se jedan rimski utvrđeni legijski logor i uz njega grad. I takvih mesta u Evropi i submediteranskom tom prostoru, tamo do Iraka i Irana, je bilo negdje između, ajde kažemo, između blizu 50-ak. I sad, svi ti legijski logori, u njima su smeštene čuvene rimske legije koje su osvajale taj prostor rimske imperije. Uz njih se uvek niče i grad neki. I on se širi, jel?
I od tih 5.500 vojnika, koliko je Rimska legija brojala, grad naraste na mnogo veći broj. I sad to traje 100 godina, 200, 300, 1000, koliko je Rimska imperija trajala. I onda, kada dolazi do nekih seoba naroda, pomeranja, svi ti gradovi bivaju uništeni. A jedino mesto koje nije uništeno, iako je bilo popljačkano, bivaju uništeni, ali se posle toga obnavljaju vrlo brzo. Tako da danas nemate legijske logore očuvane u celini rimske gradove. Nemate Mediolanum Milano iznad. Nemate Singidunum. Beograd je iznad. Nemate Sirmium, taj čuveni grad, Sremska Mitrovica iznad. I tako redno. Nemate Londinium, London iznad. E jedino mesto koje nije, gde nije izrađena savremena aglomeracija, je Viminacijum, što ga stavlja već samo po sebi na počasno mesto. Dakle, ono nam je kao Trnova ružica, jedan prostor zatvoren i čeka te istraživače da odgonetnu zašto on nije naseljen. To naravno ne možemo mi, uradit će to možda neko za nekoliko stotina godina ili možda i ranije, ali to je nešto što nama istraživačima zadaje veliko pitanje. Da, ajde da probamo i to da rekonstruišemo. Dakle, kada se vratimo u doba Rimske imperije, taj prostor koji zauzima sada Viminacijum je bio šta? Kako se tu život odvio? Šta smo mogli, evo sada imamo vremeplov da se vratimo u to doba, šta bismo zatekli? Dakle, Rimljani generalno, ono što rade, to je da kada osvoje neki prostor ili kako se oni nazivali to provincijom, oni grade prvo putnu mrežu. Ne putnu mrežu da je prošao magarac pa utabao. Nego ozbiljniju sa supstrukcijom, sa kamenim popločanjima, sa postavljenim miljokazima na raskrsnicama koji vam ukazuju koliko ste prošli puta od grada iz koga ste izašli, koliko vas čeka još kilometra i milja. Nego na mnogim putevima kojima mi prolazimo, ne mislim samo na ovu zemlju, nego mislim uopšte na region. Tako je. Onda tu je i mansio i mutaciju da promenite konje, mansio da odsednete. Dakle, to je jedna žila kucavica koja spolazi i oni dolaze, donose takozvanu jednu urbanizaciju. Dakle, tu su različita plemena na našim prostorima koji su bili. I sada oni dolaze, Rimljani, koji donose ono što sad svaki veliki grad ima, rimske terme. Održavate higijenu, ulaz je besplatan po pravilu ili vrlo malo, neki deo sestercija. I vi u stvari živite jednim gradskim životom. U gradu, kakav je Viminacijum i kakvi su i drugi gradovi, vi imate česme javne, vi imate vodu čak i u privatnim kućama, vi imate hramove, trgove, mesta koje vam omogućavaju jedan gradski život. Dakle, imate amfiteatar gde ćete otići da gledate gladijatorske borbe. Imate hipodrom na kome će se pojaviti imperator, jer on se obično pojavljuje. Ima jedna tu interesantna stvar, Viminacijum je na jako zgodnom mestu gde su se grupisale rimske legije i nije bilo rimskog imperatora koji nije posetio Viminacijum. Jedan je čak postao rimski imperator, a kad postanete rimski imperator, nećete to sigurno uraditi na ledini, nećete da je prvi ste čovjek rimske imperije. Onda za vas podignu palatu, pa možda i deo foruma ukrase, pa se vi pojavite na hipodrobu, pa vas masao. Dakle, to je, ako ja dobro razumijem, jedno vrlo važno strateško mesto bilo za tadašnju rimsku državu. I jedan zanimljiv podatak koji sam našao, to je da, sami ste rekli, od nekih 80 imperatora rimskih, 18 je rođeno na prostoru Viminacijuma. Šta nam to govori? Znate kako, u nauci čak i broj nešto govori. Eto, pomenuli ste od 80, 18, pazite, to je gotovo četvrtina rimskih imperatora. Ja učio tokom studija iz ovih knjiga kako
je to taj treći vek kad su se pojavili, kad je Rimsko imperije došlo u krizu, jel? Onda su smenjivali rimski vojnički carevi i tako dalje. I sve to delimično tačno. I mi nekim istraživanjima koje smo ovde obavili, u stvari bacamo jednu novu sliku. Dakle, Rimska imperija u krizi, u trećem veku, uvek ima krize, znate? A tako, posebno velika tako, država, carstvo. Tako, jeste da. Velike države. U krizi ona se obraća najzdravijem prostoru Rimske imperije, to je upravo ovaj prostor. Najelitnije trupe su se ovde regrutovali. I onda od sredine trećeg veka polako počinju rimski imperatori sa ove teritorije, gde je jedan drugom bio u službi, neki su bili vrlo obrazovani, neki nisu, neki su bili samo vešti u borilačkim veštinama, pa su se uzdigli do legatusa legionisa, to se zove onaj koji upravlja legijom i tako dalje. A onda, malo po malo, ovde se iznedrio i neki imperatori, kao što je Konstantin, koji je promenio civilizacijsko lice naše zemlje. Vidite koliko je taj sled nekih događaja, koliko smo mi, pa recimo to se završilo sa rimskim imperatorom Justinijanom u VI. Veku, koji je kodifikovao rimsko građansko pravo. Znate, ne može ni anglosaksonska, ni naša pravna praksa da pođe bilo gde, a da to ne konsultuje. Vidite koliko, šta hoću time da kažem, koliko smo utkani u evropske tokove civilizacije, koliko smo mi doprineli, koliko mi jesmo na ovom prostoru i na prostoru Evrope. Dakle, to su, zato i arheologija ili naravno istorija ili ta prošlost, ja neću naravno da idem do Heideggera koji kaže da jedinu prošlost imamo. To bi bilo, pošto se on voleo te paradoksalne stvari, ali to je vrlo interesantno. Ta prošlost vas nešto uči, ta prošlost vam daje neku vrstu snage da ne idem tako daleko, recimo, do čoveka Lepenskog vira, to je nekih 10.000 godina pre naše ere. Dakle, taj čovek pravi prvu monumentalnu evropsku skulpturu, to je na Đerdapu. Dakle, ti si najpametniji tada na svetu. Pa prvi metalurzi su u 5. milenijum, pre 7.000 godina, vadili rudu, prerađivali rudu, pravili predmete. To nije bilo ni u Šleziji, ni u Pirinejima, niti u Engleskoj. To se dešavalo ovde. Pa ti rimski imperatori, pa sjajni srednji vek. Znate, kad imate taj sled događaja, onda vam on govori sledeću stvar. Bez obzira tih 9.500 godina civilizacije u odnosu na recimo, ne znam, par stotina godina posljednjih, da u stvari to vam daje snagu. Jel? Ja sam pobornik onoga jednom veliki, uvek veliki. Dakle, to vam daje da ako ste ušli u sušni, dosta naroda ili nacija uđe u sušni istorijski period. Kada vas kažu, e, vi ste ovakvi, vi ste onakvi, nešto ne vredite i takve stvari, vi kažete, čekajte, molim vas, ali nemojte da ne vredimo, ne znam, posljednjih par stotina godina došli Turci, pa se desilo na Kosovi smo ravni istorijsko i sve ono što se desilo. Vi onda pokažete da kažete, i kažete, čekajte, pa pogledajte šta smo vam dali sve. Kad ste imali takve razgovore sa stranim kolegama i uopšte i sa stranim možda političarima, gde ste im predstavljali to ko smo mi bili nekada i da ne treba da se gledamo, kako kažete, tih nekih 100, 150 ili par stotina samo godina u prošlost, nego mnogo dalje? Naravno, pa 18 rimskih imperatora je vrlo jedan primer koji govori o važnosti nečega. Ali sve ovo što sam vam pomenuo, mislim, jeste zavodljiva. Recimo da smo Srbi najstariji. Ali ne treba ići s time. Pokaži da si 9.500 godina bio najpametniji. Posebno zato što za to ima dokaz. Tako je, zato imate dokaz. Pazite, vi možete da kažete bilo šta, ali morate da imate argumentaciju za to. A ovo su nepobitne argumentacije. Pazite, skulptura Lepenskog vira. Kažem, to nema niko. To može se uporediti sa onim crtežima u Laskovu ili crtežima u Altamiri, jel? Na jugu Francuske ili severne Španije. Vidite koliko ste tu, niko nije napravio to tada. Eto, to su sve stvari kada govorite o jednom prostoru, a ovo je jedan od najlepših prostora za život. Možda se čoveku čini da izbog ovih ili onih razloga, ali verujte, ta različita klima, ta mešavina svega toga, taj arheološki prostor između Alpa i Karpata, pa on je večito bio
u nekom, valjda su svi volili da dođu, tu je neka energija bila koja je bila posebna. Znači, hoću da kažem da samo treba da pažljivo to rastumačite i pažljivo se odnosite prema tome. I da, ja nisam pobornik da zadojete decu da ne vredite. Vredimo i tekako. I mislim da to treba da deca uče upravo tome šta smo sve doprineli, kolike vrednosti su ovde izrasle. A šta nam da ne govorimo o savremenom Milutinu Milankoviću, naravno, Pupinu i svim tim, pazite, do sportskih ovih stvari koje postižemo sa, ne znam, Jokićem i Đokovićem. Vidite koliko ti tako, znači, kako da objasnite, ja sam sebi pokušavam ovako navijajući za Đokovića ili za Jokića, kako je moguće, nemamo ne znam koliko tih teniskih igrališta, kako je neko izrastao? I moje objašnjenje da je ovo dobro civilizacijski nađubren prostor. Iz tog civilizacijskog nema mnogo, ali niknu te lale koje su apsolutno svetski biser. Vidite koliko je to možda, a da nismo svesni šta prošlost nam nudi. E, upravo to. Sad možda ja malo, ja i možda i grešim, znate, ali tako se čini u mojoj nekom sagledavanju arheološkog i istorijskog vremena. Upravo to. Dakle, hteo bih o tom nasleđu koje imamo i koje mi zaboravljamo. Dakle, upravo ovo što ste sada rekli. Dakle, na ovom prostoru su uspeli da se iznedre neki ljudi koji su, današnji klinci bi rekli, vrh u svetskom nivou, onim čime se bave. A mi se stalno imenujemo kao neka mala zemlja, kao neki mali narod od koga ništa ne zavisi, a negde smo na toj nekoj raskrsnici puteva. Jesmo li uvek to bili i kako smo došli do ovoga da smo i sami sebe proglasili, uverili se u tu priču da smo mali i nebitni? To je upravo taj ulazak svaka nacija, narode, uđe u neki sušni istorijski period. I zato mu ovo služi kao protivnik. Mi smo tamo okolnostima koje su bile u srednjem veku, Turci dolaze, taj prostor zauzimaju, tada ste na jednoj kosoj ravni, jel, istorijskom, prosto vam prekidaju neke civilizacijske stvari koje ste imali. Ali, kažem, to je tih nekoliko stotina godina je ništa naspram 9.500 godina. Dakle, to je kao što je i ova planeta treptaj u svemiru koji je nastao pre 14,7 milijardi godina. Vidite koliko tu svi ti parametri jedni s drugim. Zato treba govoriti o toj prošlosti, ne radi prošlosti, nego o tome koliko na ovom prostoru je, koji je ovaj prostor iznedrio sve te. Pa pazite, Milutin Milanković pre skoro 100 godina utvrđuje da je temperaturu na Marsu minus 100. I oni mu danas kažu, ne, pogrešio je, minus 98. Pazite, ne, sa svim sondama, sa svom mogućom tehnikom, a on u misaonom sklopu jednom to uspeva da on odgonetne. Pa, pazite, zar to nije? Pa koliko naših sjajnih, po pravilu, čim i naši i obični radnici koji odu negde da rade, pa po pravilu neke promene, neki šraf, nešto se desi tako. Dakle, u tom smislu treba, mi imamo možda, sad, da ne govorim možda i u preteranu neku maniru, ali mislim da mi imamo izuzetnu imaginaciju. Možda nismo u organizaciji najbolji, jel? Ali imamo izuzetnu imaginaciju. Ta imaginacija je deo prošlosti koji je ovde nagomilan. I koji te u stvari da ti nisi svestan. To je to kad hodaš pa to dobro nađubreno civilizacijski sa ovog prostora. U krajnjoj liniji, ja sam imao te sjajne profesore, profesora, da kažem sad mereno na mojoj ravni, profesora Garašanina, čije deda, pradeda Ilija Garašanin, koji je napisao sve to, utemeljivač. Pa sam imao profesora Srejevića, a oni imali profesora Miloja Vasića. A Miloje Vasić imao Mihajla Valtrovića. A Mihajlo Valtrović, u nekom širem smislu, Jovana Sterija Popovića. A Jovan Sterija Popović, Zaharija Orfelina. A Zaharija Orfelina, Ruđana Boškovića. Jel vidite samo u jednoj disciplini ko je sve ugrađen u mene? E to treba čovek da se svestan. Govorim sad samo o mojoj disciplini, tako važi i za medicinu, matematiku, za neke druge stvari, jel?
kinematografiju ili ne znam šta. Vidite koliko gledali ste te filmove svih tih velikana. Ja? Znači, vidite koliko je ljudi ugrađeni, pa kad se ujutro probudite, pa ste nešto namrgođeni ili ne znam ja, mislite da ne vredite. Setite se tog niza ljudi koji su ugrađeni i svih tih stvari koje... Da, evo sad se vraćam i na nešto razmišljamo, pričali smo o Rimskoj imperiji, sad razmišljam koliko je to zemlja bila i nije ni čudo što je izrodila i slavne filozofe i vojskovođe i tako dalje, ali imala je mnogo, to je bilo, ja ne znam da li ima veće imperije nego što je bilo Rimsko. A mi na ovom malom prostoru uspevamo da shodno broju stanovnika iznedrimo velike ljudi i u svetu nauke i u svetu sporta. To nasleđe, kako smo došli do toga da smo zaboravili, jer to nema šta, ko da nas podsjeti, ili smo se okrenuli nečemu drugom. Jer upravo ste spomenuli da je zavodljivo kada kažemo da su Srbi najstariji narod. Neki su pisali knjige o tome. Dokaza za to nema. Ali mi nikako da pređemo tu rampu. Da upravo ovo što ste rekli, da kažemo ok, nismo najstariji, ajmo da vidimo da li smo, ne znam, najlepši. Ili ako nismo najlepši, da li smo bili najpametniji. Nešto drugo. Uhvatili smo se toga i to ne puštamo. Možda i tu naša malo kratkovidost. Znate, kad imate mnoge bisere, možda se onda rasipate. Uh-huh. Znate, neko ima jedan pa ga čuva. Mi se olako rasipamo sa onim problem, što imamo. Da. E to je ono naše što mi... Otprilike... Svi su nekako osporavani, izvinjam se. Dakle, vrlo mali broj ljudi će proći neosporavan u ovoj zajednici. Bilo da su, ako je sportista... Pa dobro, ajde, jedan je nedodirljiv, ali već svi ostali su i taj jedan, ako pričamo o Đokoviću i Jokiću, čim padne ispod prvog mesta, on je loš, on ne valja. Naučnici isto, i njih smo zaboravili. Draže nam je da o Tesli pričamo da li je Srbin ili Hrvat poreklom, nego da se bavimo time šta je postigao. Dakle, to je upravo ono čemu ste vi malo pre rekli, dakle... Ne čuvamo, da. O Milutinu Milankoviću. U naučnim krugama se do pre 30-ak i 40 godina nije znalo, a kamoli ovako, jel? Pazite, čovek koji je neke napravio sve ono kako se nekad planeta, šta se na našoj planeti, kakva ledena doba, kakvi sve elementi su uticali da ona bude ovakva ili onakva. Ne, taj self-marketing nam je vrlo loš. Yes. Mislim, kao narodu nam je vrlo loš. Ali to ne sprečava, eto da, vidite, u savremeno doba... koliko je Đoković osporavan svuda, jel te nešto ne valja ovo, ne valja ono i tako dalje, sigurno većim delom, zato što smo, možda potiče sa ovog prostora koji je potpuno neopravdano stavljen na mesto koje ne zaslužuje. To ja hoću da kažem kroz ono što smo ugradili. Dakle, mi svoje mesto imamo. Primili nas ili ne u Evropskom, mi jesmo u temeljima evropske civilizacije i Evrope. Mislim, to svi ti elementi koji su ovde civilizacije, koje su bile, to ukazuju. Dakle, ne treba možda se, ne treba se uznositi, ono što kaže i naša poslovica, ali takođe nemoj baš da se ni podaštava jedan prostor koji je sve to dao svetu. Dakle, dali smo mnogo, učinili smo mnogo, možda branili neke i stradali kao takve. Pogledajte samo ti parametri koji govore o strahotnosti. Mi imamo taj neki pojam o slobodi. Ne znam kako je on utkan sve u nas. Pazite, prvi svetski rat, pa izgubiš nekoliko, koliko izgubiš mladi koji su mogli da naprave još nove naraštaje. Pa drugi svetski rat, opet izgubiš nešto, jel? Pa vidite koliko to, koliko smo dali za neke pojmove, za neke... Ako hoćete ideale, nešto ideale o slobodi, ideale o nečem, to je možda i snaga. Znate, da vi u stvari hoćete da vučete nešto da biste nešto napravili, da biste bili svetionik. Eto, to je to. Da, možda... sad razmišljam nešto. Na početku ste spomenuli ovaj dete koje je došlo da poseti manastir i tako dalje. Manastiri su takođe jedno blago koje mi imamo, a... način na koji se mi ophodimo prema njima, kakav je po vama? Da li smo ih nekako suviše gurnuli u stranu, ne pridajući im značaj,
ako ne u religijskom smislu, evo, da se ne dotičemo, u umetničkom smislu, dakle, u tom arhitektonskom smislu, u tome šta oni predstavljaju uopšte ne samo za naš narod, nego uopšte za evropsku i za svetsku baštinu. Vi sami znate koliko se na neki način nešto sporavate, nije srpska arhitektura, nisu ovi manastiri srpske, da, već smo došli do nego je vizantijski, da, nego i tako dalje. Dakle, nešto što... Ali ja smatram da bez obzira na to, zbog ovog tovara koji nosimo, da bez obzira to što te osporavaju, što te u sadašnjem trenutku si na neki način prokazan, to će morati dođi na svoje. I ja sam to siguran da mi ipak ćemo to mesto da zauzmemo koje nama pripada. I da onda sve ti i manastiri i sva ta mesta koje su biseri u arhitekturi, a ne zaboravimo, nisu samo oni to, nisu oni samo bili bogomolje. To su prostori koji su čuvali na neki način jednu identitet jednog naroda. Dakle, ja moram da priznam da bez obzira na trenutak koji se čini da je bez izlaza, da je ovako, ja verujem ovih 9.500 godina civilizacije iza i sve to što imamo, da to mesto koje mi imamo ponovo i zauzme. Šta vas je, kad ste istraživali, evo konkretno Viminacijum, šta vas je najviše iznenadilo, ono, bilo da ste nešto otkrili, bilo da ste nešto saznali, šta je to što vas je negde probudilo i reklo, pa ja o ovome ne znam, ili nisam dovoljno razmišljao, ili nisam se ovome nadao? Dakle, šta vas je onako žacnulo kada ste istraživali taj lokalitet? Evo, ja ću da obrnem to vaše pitanje. Objavio sam sad skoro jednu monografiju o Viminaciju. I, znate, kad radite knjigu, po pravilu, a 40 godina radite na jednom lokalitetu... Ne može sve da stane. Onda, i to, ali onda uzmete i morate da kažete nešto što nije baš potpuno naučno, akribično, što bi rekli, ali vam se čini da je tako na osnovu elemenata koji nemaju dovoljno naučnu podlogu. I ja sam na nekim prvih nekoliko strana u jednom pasusu rekao da će Viminacijum za 40-50 godina biti jedan od najznačajnijih lokaliteta u svetu. Ne po očuvanosti bedema, zina, ima toliko lepih mesta na ovoj zemaljskoj kugli koje su daleko lepša u tom smislu, nego po informacijama koje će dati. Dakle, ovaj prostor koji je tako ostao u ledini, nije on ostao, kao što i sve u životu, nije to ostao tek tako. On je ostao da možda i jednog trenutka, ja verujem da to neću doživeti, ali će oni i za mene to uraditi, koji će dati nešto što će opet promeniti i svrstati nas na mesto koje mu pripada. Jeste imali neki problem dok ste se borili za taj isti Viminacijum, u smislu da su ljudi, a to je u ljudskoj prirodi, hoće i da sapletu i da ne pomognu? Pa dobro, Ne mislim samo ovde, nego uopšte iz inostranstva. Uopšte, s kakvim izazovima ste se susretali, ali ne na terenu, nego u komunikaciji sa ljudima, jer čovjek je kvarljiva roba. Znate kako, veliki projekat, Viminacijum je već postao veliki projekat. Veliki projekat, nemojte samo pogrešno me shvatite, ne čini novac. On je naravno instrument da nešto napredne, nego energija uložena u to. Dakle, vi i ja kad sam tamo negde početkom 2000. godine ili krajem 90. godina, kad sam uformio jedan tim ljudi koji će nešto da uradi, naravno onda su mi i verovatno sam sam sebi danas smešan. Kako sam to govorio, ledina, i ja dovedem neke ljude iz političkog ili ekonomskog milija i kažem, ovde je Mons Fiscus, znači mesto gde su rimski legionari isplaćivali novac, ono neko ovako brdašce, neko koje... I oni verovatno iščiste onako... Kurtoazi, biste poverovali su vam. Da, u redu je, jeste, znamo da to jeste. Dakle, to verovanje u nešto, da to jeste, i onda na kraju imate istražen amfiteatar, imate istražite mauzolej, imate čitav niz severne kapije, logora i tako dalje. Da, ovdje ima nešto sad, ako ću naći,
zapravo da je u jednom od grobova Viminacijumskog grada mrtvih nađen kao neka hrišćanska relikvija. Sad, ako sam ja ovo dobro, to je neki olovni sanduk gde su sačuvani ostaci svetih mučenika i da je ukrašen jednom od najstarijih predstava krsta na svetu. Eto, to je još jedan od podataka. Dakle, mi tamo negde pre 10 godina, 7-8 godina, ja, otkrijemo u jednom netaknutom grobu, mi to zovemo intaktan sloj, znači neporemeđen, ja, otkrijemo u jednom spaljenom grobu, čak što je opet nešto što je za nas problematično, otkrijemo jedan olovni sarkofag, relikvijar u stvari, nekih 60 kg težak, neki otprilike 40 puta 40 cm, jedna kocka, sa predstavom krsta na sve četiri strane. I to na hronološki periodu koji je potpuno zatvoren, sredina 3. veka. Da je to pronađeno bilo gde na zapadu, to bi išao Kairon. Kao breaking news. Tako je. Kod nas profesor Popović sa Bogoslovskog fakulteta rekao da je to čudo jedno svetsko i time se onda mi uzemo, kao u filmu, onom, u filmima pokrijemo jednim crvenim i čekamo neko drugo vreme da to doživi baš tu svoju potpunu afirmaciju. Vidite koliko je to, recimo, evo, samo tako jedan podatak koji će biti sigurno jedan od sada možda najboljih eksponata koji ćemo izložiti na Viminacijumu. Čeka nas Svetski hrišćanski kongres koji organizujemo zajedno sa Rimom. Ja? Čeka nas za 24. godinu. Ja verujem da će to o njima biti potpuno jedno iznenađenje. A bar nekome kad mi to nismo umeli da iznesemo. To je to što se odnosimo malo prema svemu tome. Valjda imamo mnogo tih bisera. Jeste. A i ovo mi je zanimljivo. Jednom ste izjavili, ako su vas dobro preneli, da je trgovina arheološkim predmetima četvrta posle trgovine oružjem, drogom i ljudstvom. I da je to onako jedan unosan biznis. Jesmo li se i mi na ovim prostorima suočavali, pretpostavljam, posebno 90-ih je, ako je nekad bilo, moglo je tada bude. Jeste, nažalost, to je tačno. I po pravilu arheološki materijal i sa Viminacijom i sa drugih lokaliteta je odlazio u Beč. A ko je to uzimao? Kako? Dakle, na lokalnom nivou, dobro, mi se recimo na Viminacijom u 90-ih godina, onda kada nam je plata bila onoliko kako jeste, jel? Kada čak nismo mogli da sprovedemo neke godine arheološke iskopavanja, jer novac koji dobijete dok dođete do lokaliteta, on je već nestao. Dakle, onda su pojedine strukture, ne ulazeći uopšte ko je sve to, davale lokalnim, napravili su parcelaciju celog prostora. Doneli velike traktore sa onim za riglovanje, to je prosto metar jedan oni raonici. I prođu sa čak oruženom pratnjom, prođu tim prostorom i izoru metar i 20, onda se metal detektorima pokupe predmete i ti predmeti su odlazili u Beč, u Beograd, pa onda u Beč, Minhen ili London, a papirološki se pere prali u Švajcarskoj, u Ženevi, bilo je više tih mesta gde su to mogli, da je to od vaše strine, tetke, ujne. Aha, kao iz privatne kolekcije. Jeste, iz privatne kolekcije. Države sa kojima, recimo, nismo imali sa Amerikom tada potpisani ugovor o tome da ne primaju predmete iz neke zemlje, oni su to imali sa državama iz Latinske Amerike, s nama nisu, tako da je gro materijala sigurno odlazio i u tom pravcu. Eto, to je, čak smo imali publikaciju u Rimu, u Beču, kolega doneo, tako nešto, otprilike 1000 strana, od kojih 3/4 je upravo bio, su predmeti bili sa Viminacijom, ali onda kad smo mi počeli velike iskopavanja, onda kad smo mi turistički zaživeli kao lokalitet, onda smo hvatali mailove i kaže, lokalitet presušio. Aha. Nije to samo kod nas, mogu da vam kažem, još drastični primer je u Racijari, to je Arčar u Bugarskoj, gde sprega i drugi lokaliteti, sprega ljudi iz različitih profesija, su skroz skinuli kulturni sloj od više metara, transportovali ga vozom
i onda na miru pregledavali. Dobro, a gde to završava? Jer mi znamo kad se, ako je slikarstvo u pitanju ili tako nešto, pa je neko ukrao neku sliku, pa onda verujete da će to kod nekog bogataša završiti na zidu ili kod, ne znam, gde završavaju ovi predmeti koje je tako neko otuđio? Pa, znate kako, postoje predmeti kao novčići koji imaju svoju neku vrednost, ne toliko veliku, ali mi smo dobijali informaciju da je skulptura Fortune od nekih 40 cm, to prosto oni posle među sobom razračunavanju, pa dođe kod nas takva informacija, prodata na licu mesta za stotinak i nešto hiljada neke valute. Onda zamislite koliko to u privatnim ovima krase. Čak je bilo, takozvane vojničke diplome su bile recimo na ceni. Vojnička diploma, to je dokument koji dobijate, nisu svi građani Rima imali rimsko građansko pravo, ali ako uđete u vojsku koju oslužite 16, 20, 25 godina, onda po završetku vojne službe, ako ste ostali živi, naravno, dobijate neki 12 puta 12 cm preklopljenu metalnu pločicu, jel? Vojničku diplomu koja, na kojoj piše u kojim sve jedinicama ste bili i tako dalje. Da ne bi došlo do falsifikata, onda su jedno ste vi čuvali, a druga se čuvala u Rimu. I to vam je bio dokaz da stičete rimsko građansko pravo, mogućnost trgovine, razno razne pogodnosti. Postali ste rimski građani. Ne samo vi, nego i vaša porodica. E, takve neke vojničke diplome koje smo mi nalazili, onda smo ih nalazili po muzejima, otkupljene po muzejima u Nemačkoj. Čak po muzejima. Da, zato kažem, jer znam da se uvek govorilo za ukradene slike, em su osigurane mnogo, em to posle ne može da se proda, jer svi znaju jedna je, ne znam, Mona Liza ili jedno je to delo. Da. Ovo je izgleda lakše prolazilo. Lakše je nekako se sa tim, ne znam, trgovalo, nažalost. Eto, četvrta je disciplina profitu koju stvara. Da. I za kraj, jedna zanimljiva, zapravo dve zanimljive izjave vaše, u vremenu kada se svi trude da budu neki gospodari nečega, vi ste izjavili da ste vi sluga Viminacijuma i to mi se dopalo, jer ste nešto tako veličanstveno stavili ispred sebe, ispred svog rada, iako ste nesumnjivo doprineli tome da Viminacijum bude ono što je danas. Odakle vam taj pojam, ta reč, sluga? Pa znate kako, imate pre svega privilegiju. Od svih ljudi vi ste izabrani da istražujete nešto. Znači, prvo i prvo bavite se naukom koja je samo po sebi jedna neverovatna i divna stvar, onda se bavite arheologijom koja je dvostruka tako radost i onda sad dobijete priliku da istražujete, da ulazite jedan prostor i da istražujete i da saznajete nešto. Dakle, kako drugačije da se osjećate nego kao sluga tog prostora? Vi treba da ga glorifikujete, vi treba o njemu da govorite. Znači, niste u nadređenom, nego u podređenom položaju za taj lokalitet. Tako da, eto, ta vrsta osjećaja, ja sam imao od kad sam došao na taj prostor da istražujem i nije me napuštao. Danas ja, ako mogu ja tako da kažem, imam u timu nekih 16 doktora nauka i 12 doktoranata. Ja u šali opet kažem, to su moja adoptirana deca. Dakle, ja sam njih učio i već sad jesu. Oni su bolji od mene. Zato što ja neke stvari ne znam koje oni sada znaju. Vidite koliko, to je moja isto dužnost. Da onda njih naučim da budu bolje od mene. I to je tako, onda će oni nove naučiti i tako se nauka razvija. Da, i ova druga izjava koju ste rekli, posebno mi je ona bila zanimljiva, to je da ste tokom istraživanja shvatili da vi lično ne znate ko su Srbi. Naravno, eto, to bi volao za kraj da nam objasnite. Naravno, to se tiče onoga što ste istraživali, dakle, kako to? Ko smo mi? Mi smo radili antropološki materijal koji smo dali. Radili smo zajedno sa kolegama iz Barcelone, gde postoje sjajne i mi ćemo neke stvari sad objaviti čak u časopisu Nature. Dakle, pokazalo se da taj
autohtoni materijal i današnji materijal koji je povezan u antropološkom smislu je pola-pola. To znači da imamo one koji su živeli ovde i mi danas, kad se pogleda, pola-pola je ugrađeno u nas. To je vrlo interesantno. Možda je to ta snaga o kojima pričamo. Dakle, Srbi, ako prihvatimo istorijske činjenice, su došli sa Slovenima negde, pokazalo se da je jako jak i taj autohtoni element. Tako da, eto, to je naša... Da li smo mi stariji od svih tih i da li kako smo se nazivali prosto. Ali eto taj prostor uklješten između Alpa i Karpata je u stvari to arheološko vreme koje čuvamo i istorijski period koji nam ukazuje da u različitim istorijskim periodima različite stvari su se dešavale, ali... Ne znam, meni je drago što ste ulili neku dozu optimizma ovako generalno što se tiče našeg naroda, jer, kažem, izdajući se da smo najstariji, zaboravili smo ko smo zapravo bili. Nismo se bavili tim stvarima gde je potvrđeno da smo bili pametni u prošlosti i nadamo se da ćemo ostati pametni i u sadašnjosti, a tek za budućnost se nadam da ćemo zadržati tu osobinu. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i što ste bili naš gost. Ja znam da ovo nije bilo dovoljno vremena da prođemo kroz sve ono što se i tiče i vaše karijere, onoga što radite, ali eto, približili smo barem koliko smo uspeli u ovih nekih sat vremena. Hvala vam još jednom. Ja vama zahvaljujem na poziv. Hvala vama i na gledanju i gledamo se naredne srede u 20 časova. Svako dobro i prijetno.